ali dolaze gosti ovde. Inače, mesto ima dosta privatnog smeštaja i uglavnom ljudi ovde su, znači, meštani koji su se bazirali na taj deo pružanja tih turističkih usluga. Ako vam kažem sad da od aprila do 10. meseca mi smo uglavnom popunjeni. Banja Vrujci je sada mala, ali su potencijali veliki i mogli bi da podstaknu i podnesu razvoj sela u okolini. Međutim, zbog slabo razvijene infrastrukture, za sada se razvija samo jezgro banje, a to je deo najbliži termomineralnim izvorima i samom hotelu. Pa je li ima ovde gostiju, je li dolaze gosti ovde, je li se izdaju kuće? Pa ima, ja šta mi. Izdaju i ovi što su napravili vikendice. A nema, dole malo loši put. Agrar je prvi uslov za razvoj turizma u Srbiji. Sela najbliže turističkim mestima, osim što mogu da pruže smeštaj svuda u svetu, predstavljaju bazu za snabdevanje hranom i tradicionalnim lokalnim specijalitetima. Tako bi trebalo da je i u selu Berkovac i Gornja Toplica koje okružuju Banju Vrujci. Nas okružuju u stvari nekoliko sela. I mi smo u dogovoru sa njima, oni proizvode upravo proizvode koji su bez pesticida i oni, to je jedna zdrava hrana koja se nađe na trpezi samoga hotela. Jel vam ovi turisti iz Banje dolaze, jel kupuju sir? Malo, ne može, to je nekad bilo. Malinare, samo se bore da kupi, da preživi, da pravi, da paci san i ranu. Ne može on to da kupi kao što je bilo vreme, teško. Da naprave čvršću sponu između banjskog i seoskog turizma, da spoje gradsku i seosku decu kako bi jedna drugima prenosila znanja i iskustva, rešile su tri dame. Zajedničko im je da rade u seoskoj školi Gornja Toplica, koja je istureno odelenje osnovne škole Milan Rakić iz Mionice. Učiteljica Željana, nastavnica srpskog Katarina i pedagog Olivera pokušavaju da pokrenu razvoj sela i seoski turizam. Organizovane u udruženje Kreativa, decu uče kako da sačuvaju prirodne potencijale i seosku tradiciju, a za leto pripremaju ekoetno školu namenjenu deci iz dijaspore i gradova Srbije. Njihov projekat dobio je podršku obrazovnog foruma koji je prepoznao ulogu seoskih škola u razvoju ruralnog turizma. Seoske škole su bile nekad, ja bih rekla, sama suština razvoja sela i zemlje Srbije u ono davno vremena. I u stvari se sada radi ponovo, sad mi radimo na nekom oživljavanju uloge škola u Srbiji kao centara ruralnog razvoja. To su sad neki moderni koncepti u Evropi i u svetu, međutim, mi u stvari treba samo da vratimo, trebalo bi samo da vratimo ono što je nekad bila škola, uloga škole, uloga učitelja. I druga stvar koja je vrlo značajna, to je uspostaviti mrežu škola. Stalno se vraćam na tu tradiciju, mislim da bi mnogo za Srbiju i najkraći put bi bio obnoviti tradiciju. Poljoprivredni fakulteti, srednje poljoprivredne škole i onda osnovne škole. Ta je mreža neverovatno razvijena, još između dva rata, pa posle Drugog svetskog rata, nju oživeti, povezati te resurse, pre svega obrazovne, i to je to. Osnovni cilj projekta Ekoetno škola jeste stvaranje modela za razvoj seoskog obrazovnog turizma kojeg trenutno može se slobodno reći da nema u Srbiji, kroz aktivno učenje etnoloških i ekoloških sadržaja i jačajući kapacitete postojećih seoskih imanja koje su još uvek živa u okolini Banje Vrujci. Znači, to nam je neki prevashodni cilj, da stvorimo edukativna seoska imanja na kojima bi deca aktivno učila ekološke, etnološke sadržaje. Kako bi izgledao njihov dan? Ajde nam reci. Deca bi osim rekreativno-turističkog dela, znači gde bi mogli da se kupaju na bazenima u Vrujcima, oni imali to neko aktivno učenje, znači tih sadržaja. Imali bi dve dvočasovne radionice dnevno i naravno dosta vremena za kupanje, za odmor, za plivanje, za neke sportske aktivnosti, jer mi u Vrujcima imamo i sportske terene, košarkaško igralište, tenisko, fudbalsko, odbojkaško. I ciljna grupa su deca kog uzrasta i odakle? Ciljna grupa su, znači, deca iz Srbije i deca iz dijaspore, uzrasta od 7 do 17 godina.
Stefane, mi smo se dogovorili da ćeš ti biti edukator. Edukator znači učitelj. Znači, na toj radionici kad dođu drugari iz Beograda, kad dođu drugari, recimo planirali smo drugari iz Francuske i Nemačke koji bi došli i pecali na reci Toplici, hoćeš ti njih da naučiš kako se to radi? Hoću. E sad ti meni kaži, ko ti ovaj štap napravio? Šta je ovo štap, ili tako? Pa štap od leske. Kako se to pravi? Da poručimo drugarima da znaju šta ih čeka kada dođu u Vrujice u ekoeto školu. Pa u šume može se ubereno da bude pravo štap oko 2 metra. Dobro. Baš mora 2 metra, ali pa ne mora, možda 1,5. Dobro. Ali bitno je da bude prav. Bitno je da bude prav i sad ti meni kaže ko ti ovo ocekao, ko odlomio, kako šta se radi? Pa ocekao sam nožem u šumi. Aha, a jel ti često to lomiš to drveće i te granje ili se trudiš da to smanjiš na najmanju moguću meru? Kad je potrebno da pravim ove štapove, da? Onda ih uberem ovako neki. Dobro, i šta si onda uradio kad si ocekao taj štap? Pa onda sam ga ostavio da se osuši. Aha, što da se osuši? Pa zar nije onda da će da se izlomi ako se osuši? Pa nije. Nego? Nego će bude malo čvršći. Aha, bit će znači čvršći leskovo drvo kad se dobro prosuši postane tvrđe. Čvrsto, dobro. A Stefane, šta ti je ovo gore na vrhu, je li to neka riba, šta je to? To je plovak. Kakav plovak, od čega ti je taj plovak? Pa to sam napravio od paunovog pera. Paunovog pera? Da. I zašto služi to? Pa to služi kao plovak, kad riba uhvati da? Za šta? Mamac. Mamac, a gdje ti je mamac? Mamac, evo ga tu. I? Hoćemo staviti mamac? Ajde. Odakle ti taj mamac? Pa nađe se u zemljoglizu. A šta može sve biti mamac, Stefane? Pa, ove ribe kod nas, mrena, krkuša i kren, da? Vole da jedu hleb i glistu. Hleb i glistu. Da, a mrena i krkuša najviše vole glistu. Dobro, i ti si sad njima spremio ručak, jel? Da. Dobro. A šta posle ti, jel tu ti ribu nosiš kući da je ti jedeš za večeru ili? Pa u ribolovu se to nosi, a u sportskom ribolovu se pušta opet u vodu. Što? Pa da nastavi svoj život. Da nastavi život u reci? Da. Pa što onda pecaš uopšte, ako ćeš da i pustiš? Pa. Ha? Zabava. A zabava? Zabava. A se takmičiš ti nekad u tom sportskom ribolovu? Pa, sa drugarima nisam, ali se ponekad i takmičim. Dobro, i koliko si, šta je tvoj onaj najveći plen koji si upecao? Pa, bilo je oko 30 kilograma. Noj, Stefa, 30 kilograma, uverujete? Uželjim se, to je koji ja te. 30 kilograma, šta bre 30 kilograma? Ha? 30 kilograma si upecao ribe od kako si počeo da pecaš, jel' tako? Da. A, to je to. Ta gradska deca koja budu dolazila u našu ekoetnu školu u interakciji sa našom decom razmenjivaće iskustva i znanja. Znači oni mogu za početak, imaju svi iste interesovanja, mogu da počnu od Facebooka, a na kraju da završe u prirodi tako što će da osete prirodu, da sakupljaju razno bilje, da se upoznaju sa životinjama, da gledaju kako se muze krava, da vide kako se pravi sir. Kako su deca danas previše obuzeta masovnim medijima, prvenstveno kompjuterskim igricama, koje negde imaju možda sada nama trenutno još uvijek nesagledivu štetni uticaj na decu, jer dokazano je da deca negde od uzrasta od 2 do 10 godina mogu da savladaju i najteže kompjuterske igrice, ali zato da ne umeju da vežu svoje pertle. Tako da ove naše radionice, sve radionice u ekoetno školi, ono što je najbitnije, znači da imaju to funkcionalno primenjivo znanje. Šta je to upravo što vi učite da tkate na razboju? Mi učimo da tkamo čilime. Čilime? Da. A zašto su nam važni čilimi? Hoćeš li nam nešto reći? Šta ti znaš o tom? Pa čilimi mogu biti kao ukras, a ljudi su to prekoristili kao pokrivač. Aha, nekada su koristili kao prekrivače. Naš cilj i cilj ove radionice Ručni rad jeste upravo da se podsjetimo tih nekadašnjih jako važnih stvari koje su činile nekada svakodnevicu naših baka, majki
i koji su bili sastavni deo njihovih života. Danas, nažalost, mnogo vreme je drugačije, sve je modernizovano i ćilimi su negde potpuno zapostavljeni. Pa mi evo prosto na ovoj radionici želimo da vratimo možda sjaj tim starim materijalima. Nalazimo se sada na radionici pod nazivom Ekološka kuhinja i ovdje su naše male kuvarice koje će biti edukatori u Eko-etno školi i koje će upoznati svoje drugare iz velikih gradova i dijaspore. Šta su to oni brali na Libati? Šta smo mi danas sve nabrali na Libati? Iris, šta smo nabrali? Sremuš. Sremuš. Zašto se koristi sremuš? Za salate. Za salate. A šta ti, Sandra, sad seckaš to? Zelje. Zelje. Šta se sve može od zelja spremiti, Jovana? Može se spremiti pita, može se skuvati čorba i još, i može se napraviti i od njega salata. I salata. Šta ti znaš da spremiš? Znaš nešto da spremiš sama? Šta bi naučila tvoje drugare da spreme? Pa, može salatu. Dobro. I to ova salata, jesi ti spremala ili ovu salatu? Pa, nisam ja. Da? Ali znaš da ne spremiš? Znam da. Šta, kaži? Pa ovako, potrebno je zelje, potreban je kupus da se izrenda, potrebne su šargarepe i potrebna je rutkva. Da? I sve to stavi se ulje, pa se stavi malo soli i to se promješa. Kada budu boravili u ovoj eko-etno školi, nama je cilj da tu decu upoznamo, znači kako izgleda zelje. Kako se zelje koristi u kuhinji? Ne želimo mi njih da učimo receptima, znači da oni to kući primenjuju. Ali nam je znači prevashodan cilj da on osjeti ukus vitaminske salate, da osjeti ukus zelja, kako to može biti ukusno i kako se može kvalitetno spremiti. Ovdje će znači negdje sa našom decom sa sela oprobati sve te ukuse i verovatno steći znači neka onako dobra, pozitivna iskustva i poželjeti sutra kad se vrate kući od mama svojih, znači da im možda pripreme nešto od toga ili da probaju kod svojih baka na selu, a da izostavimo ono bljak iz cele priče. Sasvim slučajno u selu Berkovac sreli smo i predstavnika Svetske turističke organizacije. Gospodin Jim Flannery interesovao se za projekat udruženja Kreativa, a to je bila prilika da ga pitamo o značaju razvoja ruralnog turizma u svetu. Kad je reč o seoskom turizmu, valja napomenuti da većina nas zapravo potiče sa sela. Odatle su nam roditelji i naši preci. Postoji stalna migracija iz sela u gradove, a ljudi iz gradova pak žele da vide odakle potiču i upoznaju se sa svojim kulturnim nasljeđem. To je korisno kako za njih, a tako i za ruralno stanovništvo, koje na taj način može da zaradi. Ali jedan od problema sa kojim se suočavamo je da se seosko stanovništvo u velikom broju seli u gradove. I zato moramo naći načina da zadržimo ljude na zemlji, kako bi ljudi iz gradova mogli da dolaze na selo i upoznaju svoju kulturu, a ujedno i da uživaju. U Srbiji je situacija kritična. Seoske zajednice izumiru velikom brzinom. Ako ne nađemo način da ljude zadržimo na selu, nećemo imati nikog ko će dočekivati ljude iz gradova. Osim seoskog turizma, treba pronaći još načina kojim bi se ljudi zadržali na selu. Ista situacija je svuda u svetu i zato je seoski turizam jednako važan i za selo i za grad. And the country people. Hajde neki da gazdarica, hajde. Hajde ako. Nevena, šta smo ono mi prvo morali da uradimo pre nego što smo došli uopšte do brašna? Znači, od žita do hleba. Pa prvo smo odneli pšenicu u vodenicu. E tamo u vodenici smo samleli pšenicu i tada smo došli do brašna. Dobro. Posle smo mesili lepenje. Znači doneli smo brašno kući i umesili smo lepinje. Pa znamo li šta je sve sad mama morala da stavi u te lepinje da bi nastale tako lepinje? Vodu, tako je. Brašno, kvasac. I malo soli, je li tako? Da. Dobro, i vi sad to
jeste vi to lepo tako znali da umesite, jel? I ajmo sad da našem drugu Aci da dodamo te lepinje, a da nam Aca kaže, a da li ono kad se naloži vatra, pa ne znam, nastane ne znam koliko stepeni,